Dame i gospodo, Željko Obradović nije večeras sa nama, ali mu je nagrada uručena u konzulatu Republike Srbije u Istanbulu. Poslušajmo šta nam je Obradović poručio tom prilikom. Poštovani prijatelji, dragi gospodine Željko, poštovana gospođa Vesna, dozvolite mi da u ime fondacije Karić fondacije večeras uručim nagradu braća Karić za vaš nesebičan trud i rad na polju sporta, afirmacije košarke ne samo u Srbiji, bivšoj Jugoslaviji, nego uopšte u Evropi i svetu. Pre svega za afirmaciju dobrih ljudskih odnosa, afirmaciju naše Srbije. Imali smo sreću da je sportski žiri predložio upravnom odboru Karić fondacije vas za nagradu braća Karić i velika mi je čast i zadovoljstvo da je to jednoglasno prihvaćeno. Dozvolite. Sve ste mi baš iznenadili. Želim da vam se zahvalim vama i vašoj porodici na ovoj nagradi, na razumevanju koje ste imali da dođete ovdje, da se vidimo ovdje u našem konzulatu. Kao što ste rekli, ovo je i naša kuća, jer mi zaista se družimo vrlo lepo sa svim ljudima iz našeg konzulata, specijalno sa Ivanom. Osjećamo se prijatno ovdje. Žao mi je zaista što nisam mogao da dođem u Beograd i da prisustvujem toj fenomenalnoj ceremoniji. Međutim, obaveze su velike i još jednom hvala vam na razumevanju što ste došli ovdje u Istanbul da mi uručite ovu nagradu. Kad neko dobije nagradu i kad je dobije za nešto u čemu je uspješan, onda se obično zapita zbog čega je došao u situaciju da postane uspješan. Ja sam košarkaški trener, ali ceo život sam pokušavao da sa ljudima koji radim uspostavim takav kontakt da shvatimo da je to timski rad. Ja sve nagrade koje sam dobio mislim da su produkt timskog rada od svih ljudi sa kojima sam sarađivao, počeo od onih u klubu, od uprave kluba do ljudi iz kancelarije, do mojih ekonoma, doktora, fizioterapeuta, masera, do mojih pomoćnih trenera i kondicionih trenera i do naravno najbitnijih ljudi koji su uvek najvažniji za sve uspehe koje sam ja postigao kao trener, to su moji igrači. Bez njih nikad ništa ne bi uradio. Naravno da postoji i druga strana medalje, kako mi to volimo da kažemo, a to je da treba da imaš iza sebe neke ljude koji te podržavaju, koji te vole i koji u teškim trenucima znaju da budu uz tebe. To je pre svega moja familija, koju naravno koristim i ovu priliku da se zahvalim, i svi moji dragi prijatelji za koje znam da su uvek u najtežim trenucima bili uz mene, jer u ovom životu koji je sastavljen od uspona i opadova uvek su ti potrebni oni ljudi koji ti najviše veruju u trenucima kad to ne ide baš onako kako ti želiš da bude. Hvala još jednom, ganuli ste me, zaista divno priznanje i pošto znam da će ovo biti emitovano u živom programu, da pozdravim sve ljude u Srbiji, da im poželim srećne novogodišnje i božićne praznike i da mi koji živimo u inostranstvu i koji smo pravi gastarbajteri jedva čekamo da dođemo u Beograd i u našu Srbiju, tako da svaki trenutak nam je posvećen tome i nadam se da ćemo se uskoro i videti i u Beogradu. Hvala. Hvala. Hvala.